Šta je hrabrost? Hrabrost je da ustaneš ujutru odmah čim zazvoni sat. Hrabrost je da se lepo središ i nabaciš svoj najlepši osmeh. Kada se pogledaš u ogledalo i kažeš super sam, borim se svakog dana, idem hrabro i istrajno napred. Hrabrost je kad zastaneš na sekund u teškoj situaciji i kažeš sebi ja biram svoju reakciju. To je ono što mogu da promenim. Izabereš bolju opciju, iako je teža. Hrabrost je da budeš u dobrom raspoloženju i da ne dozvoliš sebi da ti neka budala pokvari dan, već da ignorišeš. Hrabrost je da se zauzmeš za sebe i da ne odustaješ od svojih snova. Zato sada sve svoje teškoće baci daleko iza sebe. Podigni glavu i pogled gore, ispravi se i odmah napravi prvi korak napred. I od sada živi svoj život onako kako ti želiš i sanjaš.